Sada ćemo igrati Geometry Dash. Pa hajde mi da krenemo. Za ovu igricu mnogo volim da igram. I ovdje ima još što zapipamo. Ima da je search. Hajde nađemo ovdje kažemo mape. Hajdemo Minecraft. Što da sam jedno kod dečka je to video. Meni se baš... Evo ga. Čekamo. Wow. Šta? Njema ubila lava. Wow, cool. Inače mapa mi se baš sviđa ono u Minecraftu malo. Što ja mnogo voli Minecraft. Mislim i ko ne voli ovu igricu. Hop, znam. Jedna drugarica od mojih sestara. Naravno ja sam bio jednom kod moje sestre. I ona kaže da je Minecraft glupa igrica, da je bolja ono oblačenje barbike od Minecrafta i tako nešto. Pa smo se svađali i sve tako. One za malo, one su dosta upropastile rodinu, ali posle je sve bilo okej. Posle su onako pustili, neka one vole štamoći, mi volimo štamići. Znači moje sestre i mi i ja i moj brat smo išli za Minecrafta, te drugarice oni išli za te barbike. Znači ja ne ko bi to voleo. Mislim, ne znam zašto sam krenuo sad o ženskim igricama, mislim, ko bi to želeo pričati o tom. Ajde mi da se vratimo na ovu igricu. Znači ovu igricu sam inače igrao i pre, pa sam je izbrisao, zato što je, ja sam htio full verziju, pa sam pokušao, nisam uspeo. I tek onda sam se vratio za to ide. Ne, ovo sam skrivao genije. Na to ideu nemam, znači na Bobogenije sam ja instalirao full verziju. Ja sam pisalo mi je, tu piše light uvek, kada želite da instalirate, piše full game, a to nije light, znači ono demo verzija, nego je full verzija kao ja. Ja svaki put na ovo lavu. Još opet ćemo jedno drugo da probamo. Da gledamo šta sve ima, ne samo da igramo ovo. Jao! Ništa, idemo mi na drugu. Možemo i da je creatorimo. Vidim. Tapni. Jej, uspeo sam! Što sam napravio levele. Idemo. Još samo da stopim pa ću se brzo vratiti. I evo mene nazad. Neću ovo ću da se ja sam uradim pa ću vam pokažem u sljedećoj epizodi. Da me voli to nešto, nakon ne bitno, ne želimo izbaciti prve kako je ovo level čovjek napravi levan. Ups, ljubav jedan. Šta je ovo? Ma nisam bot. Što sam stisnuo toliko jako?
napišite u komentare da sam ja bot. I da trebam da učim da igram. Da. Ja, što toliko danas skačemo, prošli put kad sam igrao na light, išao mi je ništa, prešao sam je lagano isprebao pokušaj, ja sam i tako prešao. Letimo! Jup, nisam bot. Ovdje jes. Je. Ma. Znači ću radim challenge, pokušaj brzine u nazmu. Mnogo bi volio taj challenge, ali ne pokušaj da mi zakućeš. Pa mi nešto znako malo i kao i tužan challenge, a tako ne bi volio to da radim. Znači, radit ću pokušaj. Možda više želim da znam nego da plaćam. Znači, to je mnogo bolje. Dobro što ovdje kada se zakucam u glavu ne umiram. Dop! Neću više. A neću biti to što ove epizode. Nadam se da vas se svidjela. Lajkujte i subscribeujte i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!